Ono što je meni posebno zasmetalo, to je da u neke komisije koje su veoma važne za čitav sistem fudbalski, izabrani su ljudi koji nemaju nikakve kvalifikacije da se bave tim poslom. Navešću da je disciplinska etička komisija, koja je veoma važna, ima 5 članova, da jedan član koji je zvanično izabran je istoričar, arhivator, čovek koji radi na pripremi monografije o Prvom svetskom ratu, koji apsolutno nema nikakve veze sa pravom i koji nema nikakve iskustva. Da li možemo reći njegovo ime, budući da je to javna funkcija? Zove se, ako se ne varam, Miroslav Perišić i dolazi sa UBA. Dakle, radi se o čoveku koji je u svojoj struci veoma priznat i cenjen, čak i nagrađivan. Predsednik države ga je odlikovao za svoj rad u struci, a to je istorija. I zaista meni je neprihvatljivo da bilo ko, ma kojim poslom da se bavio, radi posao za koji nije kvalifikovan i osposobljen.